Pozdrav svima i dobrodošli u najnoviju epizodu. Napokon danas vozimo bajk zajedno. Nalazim se na Hati, mesto udaljeno nekih 120-130 km od Dubaja. Ovo je kao, nazovimo, neki adventure park, gde su mountain bike staze, planinarske staze, popularno izletište vikendom, da se pobegne malo iz grada. A ovde kad vozim mountain bike, dolazim ovde da vozim jer su stvarno dobre staze. Ovde je mapa staza, ima baš dosta. Obeležene su sa crvenom, plavom, zelenom, crnom bojom. Znači, zelena i plava su lagane, crvena i crna su teže. I danas ćemo probati da odvozamo krug sa crnom stazom. Kako smo krenuli, da, skroz ćemo probati da idemo ovamo. I ovde sam jednom samo bio i ovo je jako težak deo, prelazi se preko onog prevoja ovde u brdima i jako težak tehnički uspon i nizbrdica. To je plan za danas, nadam se da ćete uživati, pa se vidimo na bajku za par sekundi.
Drugari, što bi mi Novosađani rekli, ili brate beogradski. Danas testiram prvi put ovaj držač za GoPro što se drži u ustima. Opala mi vilica je, a nisam poneo onaj chest mount ili ti držač na grudima što stoji. Ću morati malo pauze da pravim. Mesec, tako je ovdje izgleda otprilike. Pustara, kamen, suvo. Ovo malo što vidite drveće ovdje, uskoro će i to nestati, pa će ostati samo go kamen. Nadam se da se čuje dobro. Skinuo sam mikrofon. Inače kasnio sam, kao što sam legao, dok sam stigao, dok sam se pripremio, kamera i ostalo. Sljedeći put moram to malo bolje. Već je toplo, 7:45, ček da vidim, 37 stepeni na Garminu, znači osjećaj već preko 40, puls već ne mogu da spustim ispod 165, kao što možete da čujete po mom disanju, pa inače vozim na lago uzbrdo 220-230 vati, skoro ništa. Ajmo, pun gas. Ako hoćete da vežbate Rock Garden, ajmo ovo. Da ste ne skontali? Ako hoćete da vežbate Rock Garden, ajde vamo. Sad ide jedan najlepši delova. Držite se. Opa.
sad ovo upeka žveža. Crvena. Još jedna. Crvena. Jako lep spust ovim grebenom dole u kotlinu. Ovdje isto. Idemo vamo, koliko se sećam, treba prevalim ono brdo negde kod te tu stene, treba da izađem i onda jako težak tehnički spust. Pauza da se rashladim. Kad je ovako toplo, jako je bitno da pijete dosta tečnosti, pogotovo elektrolita, zato sam ja poneo ovaj Camelback ili ti onaj kanister u rancu. Smućko sam neki napitak sa ugljenim hidratima i elektrolitima. Ovdje mi je samo ladna voda. Zašto? Povremeno moram da se rashladim jer je prokuvala mašina. Puls mi je jako visok, neće da padne. Jako je toplo. 39 stepeni, kaže Garmin. Kontam da je osjećaj ovdje na brdu kad se teraš strmo 50 sigurno. Idemo dalje. Spust, ne. Aj brdo da. I to kako brdo. Sada najteži deo za danas. Opa. Bravo. Alo. Ja mislim da je ovo najviši vrh ovdje na hati anti-bajkom što može da se popne. Pešačke staze idu skroz gore
na greben i na par vrhova. Znači došli smo tamo iz doline. Sad idemo na najekstremniji spust, prošli put kad sam išao kiše su odnele dosta staza, jako veliko kamenje, šljunak i baš je zeznuto tehnički, skroz dole u onu kotlinu. Ok, ajmo da probamo ovaj spust. Evo, spustili smo se u neki kanjon ili ti vadi, kako ovdje zovu, gdje se voda zadržava zimi kad ima kiše, tako da ima malo drveća, hladovine. Odavde se dolazi sa isto teškog spusta i onda ide gore, serpentine skroz gore na ovaj prevoj. Tu se vozi Hero Dubai maraton, to ćemo nekom drugom prilikom. A sad idemo ovamo kroz kamenjar.
To je to. Ovaj Camelback mi je spasio danas. Mnogo je toplo, tako da ću morati sljedeći vikenda krenem mnogo ranije. Čim izađe sunce da budem na bajku. Danas sam riknuo žešće. Forma mi nije na nešto visokom nivou, a i ova vrućina ne pomaže. I još sam vozio najteže brda ovde na hati. Nadam se da su mi se svidjeli ove staze što sam danas pokazao. To je to za ovaj put. Neki sljedeći put ćemo da probamo nešto novo. Lajkujte ovaj video ako vas sviđa, prijavite se na moj kanal da ostanete u toku sa savjetima u vezi treninga i sa vožnjama i trkama koje ću da odradim u budućnosti. Vidimo se sljedeći put, pozdrav!